dragi moj komšija, reći ću ti još ovo. Pa neka reč ode iz Duna u vetar. Meni je, brate, ovde nekako najlepše. Možda mi nećeš i verovati, ali ja još uvek radim i stvaram, čuvam ove vinograde. A Boga mi, i oni čuvaju mene. I sad bih ja da to vino u buretu sačuvam i da u njemu ostavim na neko moje znanje, lep ukus i osjećaj. Pa kad sazri, da snagu nam donese od loze i od prirode. I pitao bi te sada nešto. Ma ostajemo li mi ovde ili idemo li sprugu u vetru?